U okviru svojih nadležnosti Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja vodi brigu o borcima, učesnicima oružanih sukoba i invalidima. To je potvrđeno i nedavno u Šidu gde je boravio ministar Zoran Đorđević i održao sastanak sa članovima Udruženja ratnih vojnih invalida. Kakav je trenutno njihov položaj i sa kakvim problemima se susreću, pitali smo Dejana Ćuvića, člana izvršnog odbora. Dugi niz godina mi smo bili jako zapostavljeni. Baš jako. Zakoni koji su bili nisu bili toliko loši, ali oni se nisu ispunjavali. Znači, mnoge stvari morali smo da tražimo, niko nam nije rekao da taj zakon postoji, znači mi smo morali, ne znam ni na koji način da tražimo, sad su interneti, imamo mogućnosti i tu da vidimo, ali sad u zadnje vreme, eto, dešava se to da se može nešto uraditi što se tiče toga, ali uglavnom vidit ćemo kad bude zakon došao na snagu, pa ćemo vidjeti kako će biti. Što se tiče primanja, mogla bi biti bolja, ali s obzirom u kakvom je stanju država još, ne možemo ništa bolje ni očekivati, jel? Dok nekog izvesnog vremena. Za sada je glavno da to ide sve redovno, primanja, i sad po ovom novom zakonu koji prave, verovatno će biti nešto poboljšano, ali i to ćemo vidjeti, jel? Kada bude krenulo. Naš sagovornik ističe dobru saradnju sa lokalnom samoupravom i pomoć koja ona pruža članovima udruženja. Mi sad imamo izuzetno dobru saradnju s njima, dok prije to nije bilo. Znači, u zadnjih, evo, odkad mi radimo u ovoj kancelariji 3 godine, znači imamo izuzetno dobru saradnju i stvarno kad god tražimo i sastanak sa njima, izađemo u susret. I bitno je da šta god mi tražimo na sastanku, to se uglavnom odobrava. Normalno treba vremena da se sve to, jel, uradi, ali uglavnom se odobrava i mi za sad radimo da pomognemo članovima prvo informativno koliko možemo, zatim, evo sad na primjer preko nas usprave pišemo već 3. godina zaredom, znači članovi naši imaju pogodnost da uzmu drva na rate. Pokušavamo da napravimo spomenik za poginule, što ćemo, verovatno sad treba da počne da se radi. Neke subvencije koje lokalna samouprava treba da da, što se tiče, ne znam, vode i ovog i onoga. I sad trudimo se da uradimo koliko možemo. Imamo i sponzora koji nas sponzorišu. Na proteklom skupu u Šidu, Udruženju ratnih vojnih invalida, dodeljen je i personalni računar od strane ministarstva.